dajte mi vaše mobilne telefone. Evo, ljubite, brat. Svi, svi, svi. Ajde. Ljubite, brat. A šta, ne, meni sad... ostali u šminkernici. Dobro, Predone, ja ću vam pričati poslije tu temu. Budi nježan. Pošto poštujem svaku privatnost, ovako. Telefon od ša. E, nemoj samo to. Gde ti je onaj Google? Google. Ju. Ja imam Google, sve iz glave. Samo to ideš. Evo ga, Google. Šta si tražio? Evo ovako. Ja. Idemo, šta je... Pa dobro, reci, sad će... Šaila CD prodaje. E, to moram da kažem, zato što otvorio sam studije, nemam diskove stare Šaile, tako da... Moram da naručim... Znači, čuješ silom, jesi to što kontakt? E, ne čujem se, on mene nešto negotivi, ne znam zašto, pravo ti kažem, nemam ništa protiv dečka, tako da ono... Dobro. Sve cool, tako da ono... Trebaju mi ti diskove, koji ima diskove Šaile, ako može da mi... prodaje ili da mi pošalje, pošto nemam u studiju da okačem sve, tako da bilo bi super. Dobro, njegov pasti srč, mogu pokazati, stvar je okej, nema ništa specijalno, heavy, nemojte da brišete sad, alo, Mimi, Šarane. Neću. Znači, izvući ću najgore od tebi u sledećem. Pa evo, kod Šajla je vedno što vidio dinari u evre. Branding Balkan, D-Rock Champagne, Pop Nebel Srbija, Spotify, V-Transfer, koncept 45 garderoba, to je ono što si ti tražio. Da, da, to je ono što u suštini da. Okej, nema nekih žena, tako da ovaj... Nemam ja to. Uh, dobro sam prošao nešto. Da. A brisao si malo, pregledao sam. Šta je Stepan srčovao? Slab sam na Google. Na Google. Je li ovo isto Apple, šta je ovo? Da, da. A gde ti Google ovde? Aha, evo ga. Google. Ko nema u Google-u. Ajde, otvorimo kao naš Google. Stvarno srpski, šta? Dobro. Glavica u srču. Ne, jer sam da čitam. Pa, okay. Pa dobro, ajde. Prvo si tražio Karić Stepa. Da. Delta pa, City. Da vidim gde. Drugo brend. Stepan da... Karić. Onda led na kilo. E. Okay. Čekaj, led na kilo. Pazio. Video BIM cena. E, jeste. To ćeš kod bazena da baci. E, ma nije ništa to. Slabo kapiraš, vidim. Molim te. Pazite se malih žena. Šta si srpio? Kao kepeci. Makini! Je li kao male žene ili kao... Piše pazite se malih žena. I ima ovo... Da. Da smem da čitam? Pa da, čuo sam da su nešto provlačili. Sandra Aprika i Karić piše. Da, čuo sam da su nešto provlačili, pa samo sam teo da im dalje. To je istina. Ili nije. Evo, ja ne lažem nikad. Znači, evo, proverite, ovde piše to. Tako da, ali okej, pazite se malih žena, molim te, možeš samo to da mi objasniš što mi je baš ovako... I led na kilo. I led na kilo, možete malo pazite o čemu se radi. Pa led na kilo mi je danas trebao baš zbog igrača, zvezdarinih, pošto posle treninga, eto, to je neki oporavak u nekoj velikoj kanti, buretu, da tako kažem, pa mi je trebao te led na kilo, niko nije mogo danas da dostavi. Šta ti još treba? Dobro, a pazite se malih žena. Pa da, bio sam tu s jednom malom, pa samo sam teo da vidim. A šta si gleda malih žena, niskih? Pa niskih je, da. Aha. Niskih. Dobro. I šta kaže Google, treba se paziš ili ne? Pa trebaš. Treba, da, okej. Brendone, ti si rekao tvoj telefon da ne uzimam, zato što... Ja moram da ti uzmem telefon. Ja sam specifičan slučaj. Ko me zna i ko me prati, zna da ja nikad ne volim da mi se zvoni na zvonu od stana, znači doživim nervni slom, da mi se uzima mobilni telefon i da me zovu na mobilni. Isključivo komuniciram na Viberu, preko Vibera i to je to. A vrlo sam virtualni tip, tako da moja purpurna priča i ja sada nemaju baš neke konekcije. Reci mi, na primjer, da sam ja sad ušao u tvoj telefon u Google search, šta bi mogao da najde? Na šta bi mogao da najde u globalu? Hoćeš da ti kažem? Problem je što ne znam ni ja, iz razloga što koristim laptop. Ja sam konektovan sa laptopom dok ljudi koriste telefon, uglavnom zbog Instagrama, ja koristim laptop i krivo mi je što... Instagram nije povezan kompanijski sa laptopom da može da se koristi, tako da ja bih sve na laptopu. Dobro, jesi javljaš na laptopu? Instagram je, to je Viber na laptopu. Dobro, okej. Mimi, pola si izbrisala ili daj mi? Šta si brisala? Pa ne daj Bože da sam ostavila, znači. A šta? Šta si obrisala? Šta ti je bila prka da sam mogu da nađe? Evo baš mi znaju. Pa kako šta? Pa šta sve ne kucamo na Google, čoveče? Veruj, vrati, ja vidim šta ti imaš tamo. Ovo ste sad ukucali, fore radi, jao!
Jao! Šta, pa šta, šta? Pipe, piše mi mjesto i stranci, otmica, film, pa neke haljine. Ne, to sam stvarno gledala. Koko Chanel citati, sad bez kina da piše Ogi Namidžić, najbolji frajer. Ovo se sad ukutilo, nikad niko nije ukutilo. Jeli, a jeli, odmora kaže, jeli, zero srđ. Srđ nije postoji, evo sad. Jeli, Ola Gramilić, najbolji frajer, kaže, žao nam je, nemamo uopšte traženo to. Nemamo u ponudi, traženo, ništa nemamo u ponudi. To nikad nije bilo, pokvario se Google. Okej, dobro, hvala, ništa strašno nije bilo. Da nemamo nešto, Bože, da nemamo neke, stvarno... Si sve obrisala? Pa ne. Najbolji horror filmovi, Booking, Žena od sultana, dobro, to sam tražila im šta izlazi. BMW X4 2018. E, ne možete pretenjuješ, polako. Pa ništa. Jesi našla to što tražiš? Našla sam. Jesi uzela? Nisam još uzela polako. Uzet ću. Pa to ja vozim 2018 od BMW X4. E, pa eto, je li dobar? Mislim, dobro. Ispred možemo se ugovoriti posle. Eto, super, možemo. Šta znači sanjati mačku? Jesi, hvala, nego ne znam da... Vidim da si obrisala, imaš samo kao 4 srđe. Šta znači sanjati mačku kad si otiš? 5. Sve si obrisao. Šta znači sanjati mačku? Pa ne znam šta znači, ali u suštini piše da je loše i kao od neki problemi, nemam pojma nešto sa... Sa sultanom. Tako je pisalo, tako da morala sam da vidim šta znači. Na. Na. Sada gledam, dosadno. Ništa ti ne znači to što. A ste brisali. Nisam, majke. Push, pull, workout. A nisam, majke. Evo, njemu sam, sjeća da se raspaljao, evo ti kaže on. Car Dušan sahranjen. Da. Car Dušan žive u Vemu. To sam ćora posomašio. Dobro. Nepravilnosti u poeziji. Car Dušan žive u Vemu. Primeri nepravilnosti u poeziji. Ti kaže, da. Nandrolone. Steroid, okej. Šta? Steroid. Pitao se Žega šta ti, šta je ovo što mi je ostalo u fioci? Majko, mila, šta... Sad ti kažem šta je bilo. Ajde, šta vi tražite? Moj drugar, zbog čega, evo ti dve stvari. Pošto su me, kao što ti kažem, ne može žena sultana, pa sam tražio neki backup za mene, nisak našao. Ima nepravilnosti, recimo, ne znam, neki pesi su pravi nepravilnosti, a za ovo car Dušan, pošto sam ja rekao, pa sam rekao da sam mu dobro rekao, ali jes. On mi je rekao kao, što je žena sultana, što nisi žena cara Dušana? Ja kažem, znaš gde je sakren car Dušan? On ne zna, mučan. Znaš ti gde je sakren car Dušan? Znao sam, zaboravio sam. Nisi znao, ne znaš. Sve sam, znao sam, studirao istoriju. Nisi znao, ne znaš. Ja sam studirao istoriju. A gde je sakren car Dušan? Zaboravio sam, kunem ti se zaboravio. A kad je živeo u odnosu na kosovski boj? Pre mnogo pre toga. Nije mnogo, živeo je vrlo malo pre toga. Kako malo? Umro 1355. godine čovjek. E, po dobro onda. I sakren u crkvi Svetog Markoša, nije to ne prenešao. Nije bitno. I ja mu to kažem... Nije bio tri... Dobro, ja sam izdeo 1200. Jes. I ja mu kažem, druže, pa ti ne daš ništa o njemu. I ja mu to kažem i da proverim da se nisam ispalio, nisam se ispalio. Dobre.